Ja sam Rajko. A znate li kako me zovu? Zovu me Bajko. A znate li zašto? Zato što ja znam da pričam najlepše bajke. Ja sam onaj koji želi da vaši snovi budu lepi kao bajka. Letimo, deco, letimo zajedno na krilima mašte. Budite prinčevi, princeze. Letite i lepo sanjajte uz bajku koju ću vam ja sada ispričati. Bongo. Bongo je bilo veoma ljupko meče koje je radilo u jednom cirkusu. On je bio najbolji akrobat u družini, pa je zato njegova tačka posebno privlačila publiku. Kada bi došao na njega red, ulazio je u arenu uz zvuke truba i bubnjeva i nasmejan izvodio veštine, vozeći se na točku po zategnutoj žici, a gledaocima je zastajao dah u grlu. Na kraju tačke, oni su svog ljubimca pozdravljali burnim aplauzima. To su za Bonga bili najprijatniji trenuci. Svi su izražavali ljubav prema njemu, pa se nije osjećao usamljen. Ali kada bi ga posle predstave ponovo odveli u kavez i lancem vezali za rešetke, bio je najnesrećnije i najusamljenije stvorenje na svetu. Kralj cirkusa, ali kralj iza rešetaka, ptica u zlatnom kavezu. Jednoga dana, za vreme putovanja u neko drugo mesto, Bongo je kroz rešetke kaveza gledao predeo i srce mu se stezalo od bolne čežnje. Kako je samo želeo da potrči tim čestarima, okružen mirisom cveća i pesmom ptica. Želja za slobodom bila je tako jaka da Bongo nesvesno poče svom snagom da trese rešetke svoga kaveza. Za divno čudo, jedna rešetka se savi. Trebalo je samo sačekati da voz uspori i onda iskočiti. Bongo dohvati svoj dragi točak od koga se nije odvajao i sačeka povoljan trenutak. Hop! Najzad je sav srećan jurio po mekoj travi livade i činilo mu se da mu šumsko drveće ide u susret. Hej, hej, ej, došao je neki stranac! Viknu veverice koje izviri iz jedne zelene krošnje i sve druge zverčice koje su se bile nastanile na tom drvetu izišle su da pozdrave Novajliju. Zdravo, ja sam Bongo. Predstavi se meče novim prijateljima. Bongo je našao vesele i drage drugove, pored kojih je zaboravio cirkuski zatvor. Ceo bogovetni dan meče je krstarilo šumom i svaki potok, svaki žbun, svaki cvet za njega su bili otkriće, izvor sreće i zadovoljstva. Kada je palo veče, u sumrak, Bongo, umoran od svih uzbuđenja koje je doživeo tog dana, prvog dana slobode, sav blažen zadrema pod jednim drvetom, dok je na nebu pun mesec bdeo nad njegovim snom. Sutra ujutru našu mejcu probudi zaglušni crkut ptica koje su ga leteći nad njim u znak pozdrava posipale cvećem. Čim Bongo ustade, priđe mu jedna ljupka mečkica i ljubazno ga pozdravi. Dobar dan, kako se zoveš? Ja se zovem Bongo. Reče je medvedić i učtivo joj se pokloni. Ja se zovem Lalabella, a hoćeš li da se zajedno igramo? Jesmo li ili nismo prijatelji? Jesmo, reče Bongo. A mečkica, smeškajući se, priši jadnom Bongu vruću šamarčinu. Meče je zapanjeno pogledala Labelu, a u očima mu se pojaviše suze. Kakav je to način? Najpre mi kaže da smo prijatelji, a onda mi zvizne šamar.
Pogrešio sam. Mnogo sam pogrešio što sam pobegao iz cirkusa. Pomisli Bongo dok se ponižen i tužan na točku udaljavao šumom. Već se bio dosta udaljio od livade na kojoj je sreo Lalabelu, kada se trže iz tužnih misli, jer začu neki čudan šum. Izgledalo je kao da neko u čestaru lupa dušeke. Bongo radoznalo zađe među žbunje i stiže do jedne čistine na kojoj je nekoliko medvedića i mečkica igralo i međusobno se šamaralo. Jao, pa sad mi je tek jasno, viknu medvedić i blaženo se nasmeši. Ovo je izgleda običaj ovih šumskih medveda. Izgleda da oni šamaranjem jedni drugima izjavljuju ljubav i prijateljstvo. Znači da me Lalabela ipak voli. Ne česteći ni časa, Bongo se iz onih stopa vrati na livadu, pa smešeći se svom snagom što je igda mogao, ošamari Lalabelu. Mečkica je bila sva srećna, pa i ona ošamari Bonga, koji odjednom shvati da je počeo da se privikava na život u šumi i da upoznaje njene običaje.